Trenutna epidemiološka situacija je poboljšana, ali još uvek postoji veliki rizik, tako da treba i dalje da postoje određene mere opreza i među pacijentima, kao i među zdravstvenim osobljem. Smanjio se broj pregleda u COVID ambulantama, taj broj pregleda je ispod 10, sem u prethodni ponedeljak gde je bio 11. Imamo jednog pacijenta u stacionaru koji je na bolničkom lečenju i jednog pacijenta na dnevnoj bolnici. Čeka se negde oko 12 PCR testova i uglavnom PCR testovi koji se rade su retestiranja. Znači, posle završenog ili perioda izolacije kod asimptomatskih ili perioda bolničkog lečenja rade se retestiranja da bi pacijenti imali negativan PCR test. Ono što smo mi danas kao štab doneli odluku jeste da uskladimo sa Republičkim kriznim štabom rad bašti, pre svega na otvorenom, do 1 sat, rad prodavnica do 23, videli ste tamo da je donešeno do 30 lica u zatvorenom prostoru, da je dozvoljeno okupljanje. Mi u ovom trenutku razmišljamo takođe da već ponedeljak ili utorak ukinemo vanrednu situaciju, sačekat ćemo, kažem, opet ponedeljak da vidimo broj prvih pregleda i najverovatnije utorak ćemo i ukinuti vanrednu situaciju kada je u pitanju COVID-19. Ukidanje vanredne situacije, šta dobijamo? Pazite, malo se popuštaju mere, ali dalje ostaje na snazi republički propis koji važi za lokalne samouprave gde nije na snazi vanredna situacija. Što se tiče noćnih klubova, to je republički propis, republički štab im nije dozvolio rad i ovim novim merama koje se popuštaju nisu obuhvaćeni. Znači, nismo mi kao lokalna samouprava ni zabranili taj rad noćnih klubova, jer prosto kada republika donese određene mere, na nama je da poštujemo. Znači, ono trenutka kada republika donese da noćni klubovi mogu da rade, mi ćemo svakako odmah usaglasiti sa republičkim kriznim štabom.